Pozdrav svima, danas snimamo klip u vezi aktivacije Windows 10. Vjerojatno se većina pita kako da aktivirate vaš Windows, a da ne koristite nikakve nelegalne, znači kao recimo neke aktivatore ili recimo, preko sam ja već objavio jedan klip preko CMD-a, znači tamo malo prekucate nešto. To je znači sve to nelegalno, nije, dodate lepo, stisnete, bacite kod i stisnete aktivira i on aktivira, to nije to. Zašto? Zato što to je samo čisto formalna aktivacija, jer sljedeći patch će izbace nešto bolje, znači izbacit će neku zaštitu oko toga i to će već te zastari i više neće moći iskoristiti. I ništa niste ovo uradili. I sad, znači, preporučujem ovima, preporučujem sad da uradite ovo, znači, dok još možete, jer ovo je sad potpuno legalno, ne znam, može, ne, znači, nisam 100% siguran da će posle moći to se uradi. Došao sam do informacije o tome da kada unesete kod i on vam pokaže, znači ja recimo ja imam ovaj kod, znači ja poklanjam ovaj kod 1, kopiraj, kreni, da, i ja recimo sad lepi, i ja, ako aktivirate Windows i sad znači ovo vam dođe, a ne dođe ona poruka, druga, i sad dalje. Ja, Windows ne može da aktivira, onda ću ovaj šifr. Sad šta vam je bitno? Bitno vam je da kad to uradite, vama, pošto meni već aktiviran, ja sam tako već uspio aktiviran, da, znači, pisat će vam ona fora aktivacija, znači kad unesete kod gore, pisat će vam gore iznad aktiviraj i vi sada to pritisnete, znači ono jedno 5 minuta će vam trebati, možda 10 puta, tako pritiskajte dok to, znači svaki put će vam, nekog puta će vam izlaziti crvenog greška, ali vi morate to, znači ponovo i ponovo, dok to ne uspe, jer znači maksimalno 5 minuta to radite, tako ja sam 5 minuta radio i evo vidite da mi se aktivirao Windows, znači to je potpuno legalno. Recimo za one ljude koji su u inostranstvu, recimo kao ja, meni je prošle godine došla baš kazna zbog toga što sam nelegalno skidao filmove, jer znači to može u Srbiji da prođe, ali u drugim zemljama ne. Preporučujem svima da ovo uradi jer potpuno je legalno i 100% ispravno. Znači, i ko ima naravno svoj key, vjerovatno vam se dešavalo da ukucate svoj pravi key i on izbaci da taj key ne radi, neće aktivira. Samo potrebno je više puta to uradite dok vam ne aktivira, jer oni su napravili takvu nekakvu zaštitu da se ne mogu se ubacuju neki kejevi da odustanete brzo ili tako nešto. Eto, ništa, toliko od mene i možda pogledati moje stare klipove i može like, subscribe, nije potrebno, ali eto, komentar neki. Ćao!